Šta je bilo? A, lijepo ceru. Šta je bilo? Pa tamo na pepa. Jesi ljepota? Šta, neću da se maziš? Neću da se maziš. Šta bi ti? Čumeć piškite. Čumeć kakite. Nećemo. Nećemo. A, šta je bilo? A, znam, ti je papalo, ali nema ništa sad za papanje. Nema ništa sad za papanje. Ništa. To će tek biti najveće. Ti moja maza. Dobilo si. Dobilo si malo šunkici. Potom.